Zvanično, dobar dan, u stvari dobro večer kad se mi budemo emitovali. Dobro nam došli, kako ste? Dobar dan, hvala na pozivu. Zadovoljstvo je što ste se cepili da me pozovete i mislim da će biti lepa priča. Evo i mi se isto nadamo. Nadamo se, toga smo da se pozvali, mislim da možemo da je pozvali. Mogu da vidim kakve ste te razgovore imali, intervju je zaista lijepo od vas i lepo što želite da prikažete vas možda i u nekom drugačijem svetlu. Pa, to jeste pojenta. Budimo se, to je cilj. Da. Pa vidite, ono, mi se budimo s vama, skoro svako, da. Mislim, bar ja lično s vama gledam da. Jutarnji, tako da... Hvala vam na to. Da, što da ne. Kako ste vi, ova situacija, korona, sve, jeste vi okej? Okay? Jesam, pa moram da priznam, iako ja ne volim da mnogo pričam o tom, negde mi se čini da smo svi koji smo u tom, ajde da kažem, javnom prostoru, počeli u poslednje vreme da pričamo o toj koroni kao nešto što neko ja imam koronu. Nisam htela baš o tome da pričam, ali opet druga tome jeste važno da krenemo pažnju koliko je zaista potrebno da svi se pridržavamo epidemioloških mera, jer onda čuvena rečenica neće mene zaista ne važi. Čuvala sam se sve ovih mjeseca, ali sticam okolnosti zbog prirode posla, verovatno je bilo neminovno da i ja pokupim taj COVID, ali na svu sreću nisam imala neke lake simptome, dve nedelje izolacije i eto me sada ponovo tu spremna za nove radne povede. Nisu bili jaki simptomi, to je bitno. Nisam imala jake simptome zaista i baš u tom momentu kada sam shvatila, kada sam uradila test i kada sam saznala da sam zaražena, nije mi bilo sve, moram da priznam, ali nije mi bilo sve, pre svega zbog mojih voljenih ljudi koji su stariji, plašila sam se da li sam možda eventualno nekog ugrozila. Iz tog razloga ne valja pričati o tome da zaista je ta sve neophodna kako bismo svi o svemu ovome što pre. Sve su više dugo. Tako da čuvajte se, zaista nije najavno. Mamo. Mamo iz iskustva. Osjećali. A ovako, recite mi, kakav je osjećaj da se s vama budi ne samo cijela Srbija, nego region? Evo, i mi se u Republici Srpskoj budimo ovdje uz prvu. Kakav je osjećaj? Pa evo, da vam kažem, imponuje sada kada to čujem. Ja zaista nemam takvog osjećaja, iskreno da vam kažem, i lepo je to da čujem. Mi se zaista trudimo, kolege moje ostale i ja, da damo nešto na publici što zaista ne mogu da vide na drugim jutarnjim programima. Prvenstveno tu je malo manje informacije. Jutarnji program to suštinski i treba da bude prve i najosnovnije informacije koje su najvažnije za život svih nas. Tome zapravo mi trudimo. A sada, eto, trudimo se da negdje i malo doprinesemo tome da unesemo i neke radosti. Svi što dugo smo u celom ovom procesu i same epidemije, epidemioloških mera, zaboravili smo da se radujemo onim malim stvarima, tako da se trebimo da kroz jutarnji program poučemo, uslovno rečeno, i tako priče, insistiramo na njima. Tako da je lepo je čuti da neko to vjeruje, da to neko poštuje, voli i to je samo dodatni vetar da budemo još bolji, zar ne? Pitanje, kako da se tokom obroka zaustavimo kad nam je najslađe? Ima li količina hrane koju unesemo u vezi sa načinom sedenja tokom obroka? Da li ujutru dobro pojesti med pre doručka? E, ovo su samo neka od pitanja, bit će ih još, na koje odgovara profesor dr. Vojislav Perišić, gastroenterolog. Dobro jutro, dobrodošli, kako ste dobro? Bog hvala, dobro. Gospodine Perišić, ja vam da počnemo odmah od mog i Marijaninog ličnog primjera. Mi ništa doručkovali, nismo popili smo kafu, a već smo budni, pa neko da, rekli ste u suštini da je jako lijep osjećaj kada se ljudi bude uz vas i trebalo je naravno doći do svega toga, to je jedan naporan sigurno put na koji naravno kroz koji prolazite svakodnevno, pa hajde sada da se vratimo na sami početak, ako nije problem, da mi vidimo u stvari ko ste vi bili kada ste bili mali i kako ste zapravo došli do toga da se mi budimo uz vas. No, kako je bila djevojčica Marijana? Da. Au, pa možda to najbolje, mislim, bilo bi najbolje da to kažu moji najmiliji, ali vrlo zanimljiv detalj što se tiče tog nekog mog puta, a to je ono da treba pratiti dete dok je baš u tom nekom ranom uzrastu, šta najviše voli da radi, čime voli da se igra. I nisam recimo obožavala sa mojim bratom taj neki stari radio, onaj kasetofon, i imala je mogućnost snimanja.
I mi smo stalno tako pravili neke različite emisije, verovali ili ne, ja sam bila prezenter, imali smo vesti, najvažnije vesti, naravno, pošto sam ja rođena u Dolenkom, dakle, gradu Crne Gore, na severu Crne Gore, i stalno smo snimali te radijske emisije, tako da možda su to bili, ja kažem, neki prvi moji nagoveštaji, čime bih u životu voljela da se bavim. Nije me to, ajde da kažem, niko nije obraćao pažnju, pa nije sam, to je bila jednostavno igra. Niti kroz osnovnu školu, niti kroz srednju, tako napravim. Htjela sam da upišem jezike, to me recimo zanimalo, ali moja mama insistirala da upišem novinarstvo i to samo zato što je moj brat u to vreme upisao politologiju na Fakultetu političkih nauka i ja sam onda onako kao idem za bratom mojim da budemo zajedno i onda sam upisala novinarstvo. Nekako je sve bilo, deluje spontano, bez ikakvog pritiska, a zapravo tako je trebalo da bude. Da, i to stvar dovodi do ovoga gdje jeste sada, sigurno se ni neka je. Pa izgleda da je bilo suđeno negdje. Da, to su i neki znaci. Da. Baš tako, iako sam, moram priznati, bilo je situacija kada sam htjela da dignem ruke od ovog posla iz raznoraznih razloga. Zaista sam pisala od sveg srca, ali uvijek me ovaj posao vraća sebi nazad. Ili da me pitate sad zašto je to tako, sem toga da ga zaista volim, taj posao, taj adrenalin, drugo objašnjenje nema. Jasno. Ima nešto. A šta je... Pa ne, nešto, zaista. Pa mislite da je vama to jutro uvijek negdje možda visilo u vazduhu, što bi se reklo? Mislim, od kad se pojavilo jutro na prvoj, od početaka, jel mislite da je bilo negdje? Ne, to je zaista to je bilo toliko spontano. I generalno, kada sam upisala fakultet i kada sam se već opredelila da ću se baviti novinarstvom, nikada sebe prvo nisam vidjela u bilo kom formatu kao ispred kamere. Više sam voljela da se bavim onim iza kamere i prvenstveno me zanimalo društveno-socijalnim temama. Vjerovatno svako od nas koji u tim nekim mlađim godinama želi da promeni svet oko sebe, tada smo čini se najsvesniji iz svih nedostataka društva u kojem živimo i želimo da to promenimo, pa tako i ja. Tako da je sve nekako bilo spontano i ponosna sam na svaki korak i svaki deo tog predmeta zato što je sve bilo postepeno. Nikada nije bilo tih naglih nekih napredovanja i to je bilo zaista smerom i u pravo vreme. I sad iz ove distance vidim da se dešava sve u pravo vreme i ovaj jutarnji program je zapravo samo krun svega toga. Tako. Evo, vi ste već rekli i sami, dakle, spontano se desilo to zapravo novinarstvo i sve to. Pa kroz šta ste vi u stvari prolazili, koliko se razlikovala zapravo srednja škola u odnosu na taj fakultet? Koliko ste se, čime ste se bavili u toku srednje škole, da li je to možda prevagnulo da na kraju završite kao novinar? Kroz srednju školu vrlo zanimljiva, recimo, stvar je, uvek sam voljela da diskutujem, to je činjenica. Bila sam član debatnog kluba i zaista sam uživala u tome. Imali smo raznorazne teme, znate kako funkcionišu ti debatni klubovi i to me podstaklo da razmišljam o svemu onome što vidimo u sebe, da imam to kritičko mišljenje o bukvalno svakom segmentu društva. Moguće da je to, ali kažem vam, sam odabir profesije i fakulteta bukvalno je bio takav kakav sam opisala malo čas. Ali kada govorim o tom nekom putu i samom školovanju i svemu onome što sam doživjela u praksi, pošto sam ja dugo godine radila i na studiju B i zaista sam ponosna na taj svoj period života, zato što sam tamo upoznala zaista divne ljude, odlične vrhunske urednike, ali one urednike koji su posao učili kada se možda i ovaj posao više ceni. I krenula sam od onih najosnovnijih koraka što se novinarstvo tiče, ako su ti reporterski dani, da kažem, na pijaci, među ljude, eto to. I tu sam stekla i najviše znanja i tada sam osjetila šta ovaj posao može da bude. Svakako. Recite mi, da, srednja, jeste bili odličan đak? Evo ja pretpostavljam da jeste, sada iz ove perspektive. Činite se tako. Da, baš odajete tako neki, ajde kažemo mi, vladalački vibe. Da ste bili onako...
Hvala vam na tom nadalački. Pa jasno. Ali ja ću potpuno otvoreno da kažem, uvijek sam bila odličan đak, to je činjenica, ali nikada to nije bilo moranje. I čak moram da priznam, bila sam, kako kod nas to kažu, kampanjaš. Ne znam da kod vas postoji taj izraz. I jesmo. Znate o čemu pričam, dakle, tokom onih predavanja i to se sve gomila i onda kada dođe da se dobije jaka ocena, ja odradim što treba da odradim. I to je to. Tako da nikada nisam volela i generalno tako funkcionišem, pritisak od mene ne funkcioniše. Sve što je podmoranje i sve što je neka obaveza, kod mene ima kontraefekat. U smislu da nikada neću dati najbolje od sebe. To nije dobro za svu decu i mlade koji nas sada slušaju. Dakle, mnogo je bolje odraditi i dobro isplanirati vrijeme i odraditi sve kako treba. Kako sam ja to radila, ali to sam ja. Ja sam vodolija, ne znam da li ste to uspjeli da vidite, ja sam jedna vodolija. A ako imalo znate i razumete se u horoskopu, znate kako vodolija funkcioniš. Pa, ja imam prvog rođaka, to mi je brat od strica, on je vodolija, ja sam blizanac, a blizanci i vodolije se slažu. Da, tako da idu zajedno. Da kažem, saradnje i divan raskoš. Da, izašlo. Rekli ste, da ste spomenuli kritičko mišljenje, to je nešto danas malo ko ima. I da vas pitam, da li konkretno to pričali ste kroz školu, čini se da ste zaista bili samostalni i sve ostalo, pa da li je teško imati to kritičko mišljenje u poslu kako zbog sredine, Zbog sredine, uopšteno. Ja smatram da svako od nas kao osoba, individua, pojedinac mora da ima stav i taj kritički stav prema svakoj pojavi u društvu. Da bismo nešto menjali, da bismo učinili stvari da budu bolje, moramo da ukazujemo na ono što ne valja. Čovjek bez stava za mene nije čovjek. Ja potičem iz Crne Gore i negde mnogi će reći, pa da, Crnogorka uvek kaže ta misli, to je činjenica. Ja zaista volim da kažem, sa mnom ljudi uvek znaju na čemu su. I zaista se držim toga i taj kritički moment je jako važan. Da. Je li baš to novinarstvo način na koji možemo nekako da probijemo to naše kritičko mišljenje na scenu? Kritičko mišljenje, na što sam ja recimo najviše ponosna, s obzirom da radim posao koliko radim, to je taj moment kada učinite da se čuje priča jednog običnog čovjeka. Vi predstavite nečiju muku i za tu priču čuje onaj ko treba da čuje. Kada vi učinite da taj čovjek dobije bolji život, nevezano, uslov, posao, u bilo kom smislu, sad zapravo zaista istinski shvatite da ovaj posao vredi. I to su verovatno ti momenti koje sam vam i malo čas spomenula, da sam od uvek želela da se bavim društveno-socijalnim temama. To je ono što smatram da novinarstvo mora da ima i informacija kao srž zapravo svega toga. Tako da svako od nas ima stav i mora da ga ima, a kada recimo eto konkretno obrađujemo neku temu, moramo da obezbedimo da se čuje svaka strana kako bi vi koji gledate mogli da zaključite. Ja ne donosim zaključke za naše gledalce, jer zapravo oni moraju to sami. Naravno. Evo ovako, rekli ste malo prije Crnogorka, stavi tako dalje, to kažu i za nas Hercegovića. Mi smo vrlo blizu, uopšte nismo daleko. Ali sada da dođemo na taj fakultet. Prvo, gdje ste vi završili fakultet? Izvinite, ja sam malo u... Ja sam završila fakultet ovdje u Beogradu, fakultet političkih nauka. Sad hoću da postavim pitanje. Dakle, dolazite u Beograd. Kakav je prvi kontakt sa Beogradom? Kakav je prvi kontakt sa fakultetom, sa ljudima? Šta je prvo osjećanje bilo? Pa moram da priznam da sam od uvijek imala sreću. Iz razloga što su moja leđa koja su bila ispred mene, sam time štitila od svega onog što je, sa čim sam se susretala, to je bio moj brat, moj rođeni brat koji živi i sada u Beogradu,
koji je završio fakultet, malo čas sam ga spomenula. I on, kao neko ko je već bio na druga godina na fakultetu, kada sam ja upisala fakultet, on je bio moj vodič kroz samo fakultet, već život u Beogradu. Tako da ja sam od starta imala tog svog zaštitnika i nekog ko me vodio bukvalno kroz svaki segment življenja u Beogradu. Da, a da je bilo straha? Mislim da je bilo straha? Zato što ste se prosto na jednom samo odvojili od porodice, od svojih najmilijih. Ali opet, pa, brat. Da, brat je bio tu, brat je bio tu. Nisam nikad imala strah, ali sam i dan danas, mnogima čudno kada čuju, patila za svojom kućom i za svojom porodicom. Teško sam podnela odvajanje od svoje porodice i to je jedino što me, ajde da kažem, morilo sve te godine i dan danas, eto, imam svoju porodicu, ali taj, nedavno sam pričala za, ne znam, ne sjećam kome sam davala izjavu i baš sam to navela i bilo, baš novinarka s kojom sam razgovarala rekla da prosto ne može da shvati rođena u Beogradu, da neko tako, sa takvim ljubavlju priča o svojoj kući. I ja sam joj objašnjavala da moment kada dođem na crnogorsku granicu i onaj moment kada moram da prebacim mrežu, da to je, ne mogu da opišem to osjećanje. I malo ko to razume, ne znam zašto. Ali, zaista. Pa, domaćim tu, pa to je vaše, mislim. Ali evo sada kad kažete dom, iz ove perspektive, gdje je dom? Kad kažem dole? Dom, kad kažete kuća, dom, da, kuća. Dom, kad kažete, gdje je dom? Dom je, pa naravno, to je sada gdje je moja porodica, moj muž i dvoje dece, Pavli i Petra, to je moj dom, ali svakako, mislim, Berane će uvek da bude, kako da objasnim to, ono ima posebno mjesto u formiranju mene kao ličnosti i ti koreni koje zaista ima, poštujem i koji mi ostaju. Jednostavno, žudim za odlaskom, što mi kažemo, kod mojih. Ova korona je malo sve to poremetila, ali nadamo se da će uskoro sve da se normalizuje, pa da ćemo uspjeti da živimo živote kako smo živjeli pre svega ovog. Ja moram da napravim malu digresiju, izvinut ćeš me. Naravno. Ja sam vas gledao, vi ste bili sa Pavlom, kod Nataše Pavlović, je li tako? To mi je najsimpatičnija emisija ikada. Znači, kad se setim tog snimanja, mislim, situacija je sljedeća. Krećemo na snimanje i ja kažem Pavlu, pošto sam pitala, znam da dozvoljavaju da gosti dovedu decu koliko imaju. I oni su čak rekli slobodno, neka dođu Pavle i Petra, ja kažem, mnogo je to, ajde, neka dođe Pavle. I Pavle samo onako, hoćeš da ideš s mamom, hoću. I onako stidljivo, ima on te momente kad se stidi u kolima na putu do studija, ja kažem, Pavle, nemoj da budeš baš ako te pita Nataša kako se zoveš, ti reci kako se zoveš. I to nema da ništa. Imam kao, dobro, mama. I to se pretvorilo, videli ste šta je. Dođem do reči, bukvalno je snimanje trajalo duže, mnogo duže nego što je trebalo. Oni su morali to da se posljednje ljudima, rekao, izvinite što sam vam nabacila toliko posla, sada morate da to montirate. Ali zaista nema ko nije gledao tu emisiju i ko nije pisao kada su odgledali. Fantastično, mi mnogi kažu da će ići lominu stopa. Upravo, hoću da kažem. Vrlo moguće. Da, mnogo, ali njemu se dopalo, to i mnogo mu se dopala Nataša i mnogi su komentarisali, mislili da ja zaista gledam praktičnu ženu i jesam, ali je, priznam, ja mnogo volim taj format, to kuvanje i malo priča. U poslednje vreme ne stižem, jednostavno imam mnogo, mnogo obaveza i meni je potpuno bilo fascinantno koliko je on oduševljen njome, kao da čak je znao i on špicu, verovatno, ne znam, tu je u prolazu i njemu se to mnogo dopalo. I on je bio fasciniran njome. Da. Vidi mama vidi Nataša i tako da, eto, po Nataša bi gledala. Možda kad ima neke mamine crte. Da, ubacit ćemo, možda insert jedan, kad bude montirao. Marijana. A preziva? Tavaković. A šta radi ona? Tamo je. A šta inače radi? Inače dočekuje. Do koga dočekuje? Pa da, to sam ja zvezda. Ti si zvezda, ali ona radi na televiziji? Da. Jel? Da, radi na poslu na televiziji. Šta ćemo da najavimo mamu?
Marijana. Marijana Tabaković sa nama. Pavlova mama, pre svega. Dobro mi došlo. Hvala na pozivu. Vidim ja da sam ovde suvišna možda. Da ti kažem da nikada lepša najava nije bila. Jel da? Da. Jel čuješ, Pavle? Da. Jesi ti srećna što si ovde? Da. Eto. Marijana, evo te sada u malo drugačijoj atmosferi. Možeš da budeš ono što si ti pripravila. Da li je, eto vi kažete da imate dvoje djece, da li je komplikovano odgajati djecu u sredini u kakvoj danas živimo? Da li ste jo, se pitali da što ono? Pa jeste, zato što se sve promenilo. Evo i vi kad se vratite u svoje detinjstvo vidite da danas to tako uopšte ne funkcioniše. Zaista veliki izgub i ono što mene kao majka negde plaši i razmišljam već u napred o tome, pa mi muž skrene pažnju gde si ti sad otišla dok dođu oni do fakulteta i pošto ja ono bukvalno razmišljam da kako odgajati u ova suluda vremena decu, zaista se uplašim zato što nisu to normalni uslovi, sve se promenilo i to je ono što me istinski plaši i želim, kao kada me pitiš što bi najviše volela za njih dvoje, samo da budu dobri ljudi, da nisu bahati, jer to bi zato bio najveći poraz mene kao roditelja, da budu bahati i da nemaju osjećaja za druge ljude. I trudim se, to je zaista veliki, veliki posao roditelja danas, priča non stop, vidimo, svesni smo šta se sve dešava i koliko tragedija dnevno bude objavljeno na brojnim portalima, a to je zapravo naša realnost, baš budemo uplašene. I eto, samo ono što se kaže, molim Boga da uspijem u tome kao roditelj. A da li će da bude ovo ili ono, da li će da krene mamini stopama, sasvim sve jedno, samo da budu dobro ljudi, to mi je najvažnije. A recite mi, evo sad su ove aktuelne, ove društvene mreže i sva što se dešava, ili štitite djece? Evo vidimo TikTok konkretno, šta se dešava, nažalost. Čak sam čula i da su ga ukinuli u pojedinim državama zbog tragedije koja se desila kod neke djece koje su čalo. Evo vidjeli smo primjer djeteta u Italiji, još bliže. Da, kažem, još bliže tu. Tako da šta, jel štitite djece od tih društvenih mreža? Pa, oni su još uvijek mali. Pavle je 4 godine, on još uvijek nema svijest o tome i on voli da gleda crtani. Trudim se maksimalno, telefon ne uzima u ruke, još uvijek nisam od onih roditelja koji će sad da mu da telefon da gleda. Jedino kada se desi da idemo negde pa smo u nekom restoranu, mnogi komentarišu, znači nisu samo moje deca, tako su tako nekako hiperaktivni, e tad onako pustim na telefonu i on odgleda. Ali to, igrice, zaista smatram dok li god mogu da mu ograničim, a sve sam u neki trenutak kada to neću moći, trudim se da mu objasnim, ali još je malo, 4 godine. I zaista kad čujem sve te vesti, baš budem iz tog razloga uplašena, jer današnje deca odrastaju zaista drugačijim okolnostima nego što smo mi. Društvene mreže preveliki izazov za nas roditelje i sve ovo što se dešava nam govori o tome koliko zapravo ta bezbednost na internetu mora da bude povećena, koliko mora se to da bude ispraćeno, a tu upravo ceo sistem, ceo društvo mora maksimalno da se uključi. Tačno, evo rekli ste taj sistem, društvo, kako funkcioniše naš sistem? Šta vi mislite, društveni? Joj, kakva je svijet? Pa znate kako, evo iskreno, kažem, mi se čini da nam fali empatije. Mi u onog momenta kad se nešto dogodi vrlo smo agilni u tome da iskomentarišemo, da pružimo podršku, ali mislim da ta podrška je svrsishodnija kada se nešto ne dogodi. Nešto stvari kakav je taj sistem i sve ostalo. Eto da pitamo vas, vi sada odgajate djecu, rekli ste koliko je u stvari sve drugačije. Pa šta je to, da li postoje to, vi ste, eksponirate se prosto na društvenim mrežama i svuda, pa na koji način u stvari da zaštitimo djecu kada već dođu u taj neki stadion gdje im ne možete oduzeti pravo na igrice, na telefone, da prosto ne bi isključeni se. Ne daj Bože da to postane pravo, to je samo stvar navike koju im možda mi dozvolimo i na neki način stvorimo. Ja daleko od toga da malo časa mi spomenula, nisam od onih roditelja koji će reći ne, ja sam detetu, ne dajem telefon, da, ja vam, mlađoj ćerkici zaista ne, ona ima 2 godine i ona u tom
periodu kada zaista voli igračke, voli i Pale daleko od toga, ali jednostavno deca odrastaju zaista pod drugačijim uslovima. Mislim da je u celom tom procesu najvažnije, pa i igrao te igrice, najvažnije je pričati sa decom, objasniti mu šta je dobro, a šta je loše od svega toga. Priča, priča, priča. Ja nekad budem dosadna i sama sebi koliko prikupim i onda neki čak i komentarišu, pa još je on mali da bi to shvatio. Neće to vjerojatno njima negde ostane. Da, pa, tako, to počinje od onog da naučimo decu da kažu izvoli, hvala, da ne očekuje da je mama da ga služi, nego da, kako da vam objasnim, da jednostavno nauči da poštuje odrasle, da poštuje, da shvati da ima svoje obaveze. I nisam za ono sistem kazna nagrada, ali mora da shvati kada je dobar, mora da shvati još više kada nije dobar, tako da zaista se trudim da pričom maksimalno napravim od njega dobrog čoveka. Nadam se da ću uspjeti u tome, verujte, to mi ne može. Ja vas slušam sada kao da slušam svoju majku. Isto, isto, sve sam isto čula, znači ja sam samo prije par godina slušala istu priču. Dakle, ali verujem, s obzirom na ne znam koliko godina imate, ali verujem da i vrijeme kad ste vi odrastali, koji da isto je bilo barem za nijansu lakše. Nismo imali te društvene mreže, nismo imali taj TikTok i to. Koliko je sad važno drugo, šta zapravo toj deci pokazujemo, taj TikTok i sve to, da pogrešne stvari pokazujemo važnim. Dakle, to da je jako važno da imate lepu sliku, da je jako važno da to neko lajkuje, da je jako važno da to neko podeli, da vas vidi, da prokomentariše. To su potpuno pogrešne vrednosti. Zato je važno da upravo roditelj pričom napravio deteta čvrstog, kad ima svoj stav, ja verujem da će biti izazova svakim njegovim danom sve više i više, ali mislim da roditelji zaista moraju da odrade veliki posao. Na taj način prosto djeca poprimaju neke pogrešne ciljeve. Da. Upravo tamo školovanje i sve, baš nedavno smo nešto pričali na tu temu, jedna gošća je rekla kako istraživanje pokazuje da srednjoškolci kada ih pitate čime će se baviti, šta će da radi, samo posle škole oni ne znaju. Da. I to je jako poznavajući kada čujete. Zato što mi znamo. Mi znamo. Mi imamo 18, evo da, tako. Mi imamo 17, dobro još. Sad 18, brzo. Brzo. Da, 3 mjeseca, tako da... Da, tako da onako opredjeljujemo. Evo, opet ja smatram da spadate u mi nismo imali ono, telefon, čini. Iole znala za neke, da kažem, vrednosti. Danas mi, roditelji mlađe dece, zaista smo pred velikim izazovom. Okay. A i oni sam. Da, pa nas dvoje često komentarišemo, tipa, telefoni su se pojavili kada smo mi imali negdje 11-12 godina, tako da nije to... Ono, nije bio i... Ali nisam da nismo nekako odmah dobili, tako da nismo baš okusili onako... Nismo svi igrali napolje, posljednja generacija. Da, i taj nismo osjećali tako što društvenih mreža toliko... Više to cijenilo nekako pre, iskreno da vam kažem, ja vidim i današnje deca nekako to sve drugačije shvataju, ali možda smo, ne možda, nego mi roditelji smo krivi i to potvrđuju brojni stručnjaci koja zaista pažljivo pratim i slušam i trudim se da uhvatim svaki savjet koji može da pomogne da olakšim i sebi, a i mom detetu. Da. Svakako da se trudite i ono, to je negdje najvažnije. Da, definitivno. I onda sigurno, kao što ste rekli, uđe, to negdje ostaće, to njemu u sjećanju, tako da će kad dođe pravo vrijeme da iskoristi. Nadam se, da. Ovako se trudimo da upoznamo naše goste baš iz tog nekog drugog ugla. Eto, prošli smo, dakle, kakvi ste kao majka, tako je djetinjstvo. A šta se dešava kada Marijana ima 5 minuta slobodnog vremena? I da li ih ima? I da li ih ima? Da, u poslednje vreme, pa iskreno, uhvatim, ugrabim da deca odu da spavaju, imamo tih 5 minuta se uvek nađe. Ali moram da vam priznam, od kad sam dobila decu, nekako je sve podređeno njima, porodici, i ne zaboravi čovjek da nađe vremena. Ja jednostavno, dok odradite sve obaveze, kad dođe taj moment uveče, volim da pustim neki film koji, moram da priznam, retko odgledam do kraja, što san je ono nešto što mi je trenutno najpotrebnije, tako da maštam o onom periodu kada, hvala Bogu, deca odrastu, kažu da tad kreće taj drugi život. Da.
Da, sad sam usredsređena na njih dvoje maksimalno. Posao me zaista uzima dosta. Ovako. I ne samo fizički, nego jednostavno smatram da ako želite da budete uspješni u ovom poslu, morate da mu se date 100%. Trudim se i to zapravo ne bi ni uspjela bez mog supruga. Tako da on tu glavna karika da uskladim sebe između posla i porodice i njegova podrška mi je zaista važna. Da, a gledaju li djeca mamu? Je li vas prate onako na jutarnjem programu? Ili im je previše rano? Da. To, i oni, Petra u početku reagovala kada me vidi, pa onako baš glasno kaže mama, ali sad već se naviklo. Pavle je u toj fazi da iskomentariše kad dođem kući, mama, bila si lepa, imala si lepu haljinu i tako, on da, sad već obraća pažnju na detalje, ali to nekad mu nešto treba. A Petra je još mala i ona u početku, kažem, reagovala, a sad već je to nešto nije baš da reaguje. Osjećate li se kao poznata ličnost? Kao onako kada hodate, kakav je osjećaj to? Jer ipak vas ljudi znaju, prosto ste im poznata ličnost. Jeste javna ličnost, jer se smatrate sada da, već. Da. Ne, da vam kažem nešto, sad mi niko neće verovati, ali oni koji me dobro poznaju, znači da govorim istinu. Zaista sebe ne doživljavam tako. I smatram da sam ja samo jedan čak u ovom sistemu koji se zove Televizija Prva. I svojim radom i znanjem želim da doprinesem da televizija bude na tom mjestu gdje je danas. Da ostanemo prvi i najgledaniji. Eto, bukvalno tako sebe doživljavam. Jeste lepo kada vas neko prepozna, jeste lepo kada vam neko kaže da dobro radite svoj posao, da voli da se ljudi uz vas, to je zaista lepo i impulno. Ne mogu da lažem, ali mi to nije, kako da vam objasnim, nije mi to prioritet, verujte da nije. Vrlo često govorim da kada sam počela se bavim ovim poslom, sam još bila devojka dok nisam još imala porodicu, jeste mi karijera u tom smislu bila jako važna i želela sam da dokažem, pre svega sebi da ja mogu, ali sada su prioriteti onako posloženi da svaki ima svoje mjesto i zna se kad koji dolazi na red. I tako funkcionišem i verovatno iz tog razloga nemam taj osjećaj. A kad stanete pred kamere, je li svaki put kao da je prvi ili ste se već navikli, mislim, toliko godina, ali uvijek ima neka doza odgovornosti, neke... To sam više puta pominjala i to je rečenica koju ću verovatno uvijek pamtiti. Kolega jedan sa radija Studio B mi je rekao, pošto video ja uvijek imam tremu kada treba pročitam te prve vesti, jer s obzirom da sam poreklom iz Crne Gore, jako mi je bilo važno da savladam akcenat, dikciju, da to bude sve kako treba. I govorila sam da imam tremu i on kaže, dokle god imaš tremu, znači da ti je stalo. Ono godine, kada ne bude tremu, znači da ti više nije stalo da otpusti. I zaista smatram da je to ono što me drži. Onog momenta kada izgovorim to prvo dobro jutro, osjećam tu, pa nije sada već to trema, to je ona uzbuđenost i neka odgovornost da dam svoj maksimum kako bi publika dobila sve ono što smo pripremili, ali na pravi način da dobije sve ono što treba da zna. Iz tog razloga samo to neko uzbuđenje se pojavi, ali kako emisija krene, onda sam svoj na svom. Da, pa u suštini, eto, malo smo sada i popričali o cijeloj toj fazi. Da, mislim da smo sve prešaltali, i majčinstvo, i djetinjstvo, i fakultet, sve. Da. I posao. Evo sad ću vam reći da ste jako prijatna osoba, i u porukama, jeste, i u dogovorima, i sada stvarno se vidi to da nemate utisak. Sada ste prijatno razgovarati s vama i ostavljate onako, što je nama jako bitno, jako snažnu poruku, da kažem, na ove ljudi koji gledaju nas. I mislim da dosta onako možete sa takvim svojim stavom da utječete na mlade, posebno zbog toga čime se bavi, pa imate dobru priliku za to. Hvala vam na divnim rečima, evo ja ne znam šta da kažem, ali hvala vam na tom i hvala vam pre svega na pozivu i rekla sam vam, mnogo mi se dopalo sve to što radite i znam kako su ti neki, ajde da kažem, počeci, kako je jako važno dati podršku. Sjećam se svojih nekih prvih tih susreta u intervjuima i koliko mi je bilo važno
da neko jednostavno želi da razgovara i da čuje moje pitanje. Tako da imate svu podršku i hvala vam na pozivu. Ali evo, prije nego što završimo, ako ste upratili malo, mi imamo jednu igru, šta biste prije, da li bi radije, kako god hoćete. Pa sad jeste vi raspoloženi da mi vama postavimo nekih... Onako da to bude neka... Nisam. Ovako, kaže, prvo pitanje. Da li biste radije imali partnera koji je opsjednut vama ili koji vas vara? Au? Ovo su teža pitanja. Teža pitanja. Jel ima pod C da nemam partnera u tom slučaju? Može. Možete vi da ga ostavite. Možete. Da. Teško pitanje, moram priznati. Dakle, znači, može da nema partnera, super. Može. Da li biste radije zaboravili ko ste ili zaboravili na svakoga koga poznajete? Baš su mi teška pitanja. Zavisi od situacije. I u ovom slučaju zavisi od situacije. Da. Često to prvo, da zaboravim ko sam, imam zaista kada pogrešim samo pred sobom, a i drugim ljudima poželim da zaboravim ko sam. A verovatno i to drugo pitanje mogu da uzmem u obzir u onim momentima, a to smo svi verovatno živjeli, kada se razočarate u neke do tada drage ljude, eto u tim momentima. Tako da jedno i drugo, Boga ne. Dobro, a recite mi, da li biste radije poljubili Borisa Johnsona ili Donalda Trumpa? Niko. Ne. Ja sam udata žena, molim vas, nemojte ta škakljiva pitanja. Da li biste radije ubili člana porodice da dobijete $1,000,000 ili biste, ili biste se vi ubili da zauvijek okončate sve ratove? Oh. Dajmo neke lepše teme, Ovo su neka što se vidimo. Pa ajde ovako, da budemo svi živi i zdravi i da nema ratova u svijetu, nigde. Tako odličan je. Zaključak, super. E, ovako. Ima još? Pa imamo još dva. Ajde. Još dva. Dakle, ovako. Da li biste radije imali isti ukus hrane do kraja života ili da nemate uopšte ukus? Pa svako ko me poznaje zna da ja nisam neki gurman, tako da hranu doživljavam kao ono što nam je zapravo potrebno da bismo pregurali dan za energiju, pod A, bez problema. Okay. I evo ga još jedno pitanje, da li biste radije da više nikada ne možete da čujete svoju omiljenu pjesmu ili da više nikada ne možete da gledate omiljeni film? Sasvim je sve jedno. Nedavno sam pročitala i zaista se slažem sa tim da kao postoji neko istraživanje da svi mi do 30. godine pesme koje naučimo do tada, to su pesme koje slušamo do kraja života, manje više ništa novo, i slažem se zaista sa tim, volim muziku i volim da dok nešto radim da mi muzika uvek bude uključena, kao i televizor, iako ga ne gledam, logično. Tako da, ajde po da. Okay. Baš. I evo, za kraj imamo još jedno pitanje, onako sa svima to zaključimo. Da li možete da nam kažete trenutak najveće sreće i trenutak najveće tuge u životu? Najveće sreće, iskreno, kada sam upoznala svog muža, a potom još veća sreća kada se rodio Pavle. Naravno, Petra, ali Pavle, što mi kažemo u Crnoj Gori, uvijek i zauvijek da bude moj prvi jenac. Čak i on to 4 godine zna. Kad se je mama nešto naljuti, onda on dođe i kaže, mama, ali ja sam tvoj prvi jenac. Tako da i on koristi to. A najtužniji trenutak, evo ja se odmah rastužim, to su, ima ih više naravno, ali to su oni momenti kada izgubite neke osobe koje su vam značile u životu, iz porodice, od prijatelja, tako da ne bih izdvojila ni jedan posebno. Svaki od njih je odneo deo mene. Da. Eto.
Još jednom, to je bilo to. Hvala još vam što ste izdvojili vrijeme, da. Bili ste divni. Hvala vama i nadam se da nećete imati puno posla sa mnom. Eto, ako mogu da poželim puno uspeha u daljem radu i da istrajete u tome, zaista ste hvala. Divni i hvala na pozivu, jer je to na neki način i za mene čast, moram priznati. I, ama još petka. Eto, hvala mi, nastavite naravno da gledate jutarnji program. Na prvoj. Pa možda se i vidimo jednom u jutarnju. Možda, da. Biće prilike, Bože zdravlja. Naravno. Hvala vam još jednom, prijatno. Puno, izvijenja.